I ozbiljno, obično imate te verbalne okršaje koji su meni lično vrlo interesantni. Da, nastavljamo dalje. Volio bih sada da čujemo ambasadorku Sremske Mitrovice ovde u Zadruzi, Sanja Grujić. Dobroveče, Sanja. Dobroveče, Darko. Dobroveče, poštovani gledalci. Pa ja ću krenuti od Anite. U poslednjih par dana Anita je meni baš draga. Ponaša se, mogu reći, i više od prijatnog i prema meni i prema Marku. Tako kada nemam komunikaciju sa njom... Samo nemam mnogo prijatan prema Marku. Kada nemam komunikaciju sa njom, nervira me, iritantna mi je, a kada nam se približi, tako nekako mi brzo priraste srcu. Mila je, ne znam, ima neki osmeh, smeju se i te oči, sva bude onako divna. Zna kao i matora da čita čovekove potrebe. Kao divna DNK ili... Ne, divna me razočarala, kao matora. Ume da prepozna kod čoveka potrebe koje je drag i da mu lepša dan. Meni je žao što pored svih tih pozitivnih nekih Anitinih osobina svi su se vezali za te ljubavne odnose sa Markom Markovićem i sa Zolom. Ja u njenom ljubavnom odnosu sa matorom ne vidim ništa loše, sem jedne ekstremne posvećenosti, njene požrtvovanosti za postavljanje svojih nekih želja i stavljanje matorinih želja u prvi plan i svega onog što ona voli. Ja koliko vidim na žurkama, ona trči zbog matore da sakupi matore piće, približava se matorinim prijateljima da bude dobra i sa njima, gleda da ispuni svaku želju, detaljno zna šta matora posjeduje, šta ne posjeduje. Tako da ja vidim samo tu jednu posvećenost i neku želju da one budu u ljubavnom odnosu. Mislim da, ovo je moje mišljenje, nisam ni pričala s matorom o tome, mislim da matora mnogo greši, da je neke devojke i prethodnih sezona i ovih sezona mnogo više isticala, mnogo više hvalila i stavljala ih u neki prvi plan i bila bolja prema njima nego što to radi sa Anitom, a mislim da Anita i te kako zaslužila, možda i jedina od svih. Anita se u ovom odnosu prema matoroj ponaša onako kako se matora ponašala prema ostalim devojkama do kojih je njoj stalo. Ona to ne ceni ni malo, tako da ponekad pomislim da nju možda je privlači odbijanje i da što si gori prema njoj želiš više da iskoristiš, da će što biti veći u njenim očima, što je se više daš i budeš iskreniji prema njoj, da će to nekako da te spusti na neku lestvicu. Šta sam htjela da kažem? Rekla sam već Jovani da nekako... Ja bih voljela da ona uđe u vezu sa Anitom, stvarno. Zašto ne bi dala jedna drugoj šansu? Zato što ja vidim da ona ne odustaje od decembra. Možda je igra bila to sa Zolom, možda je bila igra sa Markom Markovićem. Ali misliš da ovo već predugo traje da bi bila igra? Vidim iskrenost, Darko. Ja obično da kažem da su svi foliranti i to, a kod Anite stvarno vidim iskrenost. I to negde može da se prepozna i oni što kažu pa dobro, bila je sa Zolom u međuvremenu u toku tog odnosa ili sada je pogazila matoru tako što je počela da se druži sa Bilalom, iako je matora ušla u neki taj sukob s Bilalom i mogla da dođe do fizičkog kontakta. Ja mislim da je to Anita zbog svog nedovoljnog životnog iskustva iz te neke svoje gluposti radila iz inata i mislila da će na taj način matoru više sebe da približi. Nije bila svesna da će time samo da je odbije. Ne vidim razlog zašto bi je bila koja devojka iz prethodnih sezona sa kojima se muvala ili bilo šta bila vrednija od nje i zašto si imala više... Zašto si više verovala tim devojkama kad niti su one bile nešto moralnije od Anite, niti bilo šta, po meni su čak šta više imale mnogo gore ponašanje prema tebi, niti su te cijenile tako, niti tu zahvalnosti, a niti daješ mrvice, ona se trudi tebi da stvori planinu, a ti to ne ceniš. Donekle te u tome matora ne razumem i zbog toga mi je stvarno žao. Jeste da je ona pogrešila u tih nekih par situacija, ali mislim na početku da ste uspostavila odnos kakav je trebao da bude, da bi tekako bila srećna i da bi bila voljena i da bi imala lepu budućnost sa Anitom. Ja ne vidim da i sada kasno za to sve može da se ispravi. Ništa, ti nisi bila bolja u tom odnosu od nje, tako da ako je ona tebi prešla i ako je dalje toliko stalo do tebe, zašto i ti njoj ne bi prešla? Jer sam ja sigurna da se ona tebi podjednako sviđa, samo nećeš to da priznaš, zato što si ti malo sujetna osoba. Pa zašto ne bi Anita došla kod nje, nikad se ne zna. Ko će? Ma neće. Da se ona tebi sviđa, to je 100%, zato što sam gledala i neke rasprave i kako brzo pukneš, kako se iskompleksiraš. Znam da je Anita par nekih situacija namerno pravila da bi videla tvoje reakcije, da bi prepoznala da li ti je stalo ili ne. Znači, time se služi. Da. Ali samo na svoju štetu, jer je matora to drugačije tumačila.
Tako da tebi sam već rekla da trebaš da povučeš kočnicu, da si trebala odavno i samo da se ponašaš normalno i da bi ona više kroz to normalno ponašanje shvatila koliko ti je stalo do nje, da bi bila mnogo privlačnija nego s tim glupostima što si radila. Slažem se. Ovako lični odnosi sa matorom meni su fantastični. Prošle godine stvarno bila mi jedna od najdražih učesnika. Ove godine imale smo tu jednu neku spornu situaciju gde ja opet nisam uvredila, baš zbog toga što sam znala da ako nešto ružno kažem da ću se kajati. Neko vreme mi je bilo teško da pređem preko nekih uvreda ili gluposti koja nam je nije izgovorila, ali sad stvarno prešla sam preko toga, tako da nemam potrebe to da spominjem. Da spominjem samo zbog ostatka stola da mi ne kažu kako matore ne zameraš, meni zameraš. Pa ne zameram zato što je toliko lepih stvari uradila za mene da bi bilo glupo da se sećam samo te jedne ružne stvari. Mnogo se trudi da mi ulepša vreme, uvek imala neke dobronamerne savete u mojoj vezi. Nekako osjećam pripadnost sa njene strane, ne znam kako to da protumačim. Kao da uvek mogu da se oslonim na nju šta god da mi bude i kako god da se ponašam. Da li da sam loša svima ili da sam super svima, da je matora tu uvek ista za mene i da me podrži. Da, ja podržavam istopolne odnose, zato matoru podržavala sam prošle godine u njenom odnosu i ove godine. I matora, ti znaš da si ti meni mnogo draža od Anite, ali ja vodim uvek brojku koliko imam poslatih u izolaciju i žao mi Anite da samo jedno za drugara da je sačuvano, tako da ću ja sačuvati nju. To je to. Važi, hvala Sanja. Hvala ti Sanja. Vreme je sada da čujemo slađu blindu. Porselinu. Iznenadio si me Darko iskreno i sa nominacijama. Nema više 60 ljudi da nominacije. 900. Da, u pravu si. Pa ovako, ne znam, ajde krenut ću od matere. Jao Bože, oprosti. Prolazi, kako ćeš biti ljubomorna? Evo, sad mi Anita upravo kaže da će biti ljubomorna, nema potrebe, pa ja sam, od kako sam ušla ovde, matora, ja smo u dobrim odnosima. Nikada apsolutno se nije desila svađa između nas i to mi je drago. Pamtim leto, krivo mi je što se nismo upoznale na Zlatiboru. Pamtim ovo leto kad su me zajednički drugari zvali, zato što ona došla na Zlatibor. Moramo da ih pozdravimo za Koce Sound, za Žareta i Jankera. Pozdrav za naše drugare. Jedva čekam da ponovo dođeš na Zlatibor, tako da nadam se da neće ovoga puta biti na moru. Matura je mnogo dobro. Pa ti ne znaš gde ćeš pre, da ćeš sa Brandonom pre, da li sa Majom, da li sa... Pa ja ti jasno na Zlatibor, sigurno. Inače, ja dosta volim da putujem, tako da... Ništa, ali prvo idem u Derventu. Molim lepo, prvo kod Bose i znaš kako, bombonjera, 200 grama kafe, neke ukrasne šoljice, neki set, onako što se kaže, tako po šest. Izvoli. Tako da, krivo mi je malo što se ja i Matoro više ne družimo ovde, ali... mislim da ćemo zajedno izlaziti i stvarno izvini, mislim da ćemo i na moru biti zajedno. Pošto Sultan dolazi po nju u Bosnu, onda će Ivica se napravi pametan pa da je zaključi u podru. Vidiš da mi ne daju reći. Ja stvarno znam Sultana, brate. Izvoli. Samo da ti kažem da je Sultan verni fan zadruge, to mora da ti kažem. Ti znaš da taj čovjek postoji. Evo ovako, sad ću vam reći. Ja sam bila u jednom klubu na Zlatiboru, da. Jednom klubu na Zlatiboru i čovjek je video da sam tu preko storije od tih prijatelja koji su na Zlatiboru. I došao je i rekao mi je da je gledao zadrugu i da ima želju da me upozna. Inače, da gleda još neke zadrugarke, jel te? Upoznao i ostala sam i dva dana sam sedela sa čovekom i pila. A je dobar frajer, kakav je? Pa, dobar. Ne mogu sam kažem. Pa, dobar. Dobro, Matora, čuti, hoćeš da vidim. Dobar je ovako lik i druželjubljiv je, tako super je lik, tako da ga eto pozdravljamo. I on gleda. Veruj mi da gleda. Pozdrav, evo. Pozdrav. Sigurno je ljuto. Ali ima sličnosti sa Zolom. Ali ima ženu. Ima sličnosti sa Zolom, zemljaci su. Nema ženu. Nema. Naravno da nema, ja sam sa... Razvedeni. Tako je, vidiš kako Matora. Tako da što se tiče govora, ja da nastavim. Ima sličnosti sa Zolom. Volela bih, da, volela bih da... Krivo mi je što se ja i Mator ovde više nismo družili, ali prosto ona ima svoju ekipu. Mislim da je to što ona radi, to je ona. Nisam ja, kao što kaže Maja, niko da ovde savjetujem, da delim savete. Meni je najbitnije da je neko prema meni dobar čovek i to mi je najvažnije. Što se tiče Anite. Anita je osoba koju, pošto sam ja ušla 24. i tekako bila primećena od početka, kada je bila sa Markom Markovićem u nekim, ne znam kakvim odnosima, nemam pojma. Najgore moguće stvari sam rekla za Anitu u studiju. Mislila sam da je folirant. Sad prvi put čujem. Ne čuješ prvi put, rekla sam ti 100.000 puta. Ja sam ne. Mislila sam da je folirant zato što je dala neke prepiske novinarima, nemam pojma, pa je zato se Marko od nje i odvojio.
Neću reći da je... Marko ne voli te prepiske, to. Da, Marko ne voli. Mislila sam da je Anita ovde ušla da bude Anita Marković, to jeste da bude, da je neko nju posavjetovao da treba da uđe u odnos i sad ako je u vezi i da onako 10 meseci bude sa Markom Markovićem u vezi. Ne mislim da se folirala što se Marka tiče, nemoguće da se folirala, zato što je to stvarno po meni bila posesivna i ljubomora i ljubav. Sjećam se kad sam ja tu sela pored Marka da mi je napravila odmah od sutradan haos što sam sela ovako onako. Tako da čak ne mislim ni da je sa Zolom bila, jer ona u svakom odnosu je ista. Malo mi to čudno kad je rekla da mislim da najviše se zaljubila u Matoru, to jeste tačno jer je konstantno mi sada priča o Matoroj da u garderoberu ispod trema kad god je vidim i kažem što si ljuta, nju Matora iznervirala. Ali ne mogu da kažem da je ona osoba, pošto je se posvećivala i Marku Markoviću, onda je se posvećivala Zoli. Ona je prosto takva devojka, kako bih rekla, pažljiva, posvećena. Posvećena, to se tako kaže. Nikome se nisam da, posvetila. Da, pažljiva i posvećena. Jesi, i tekako si pravila ovde i klopu, i kapicu, i sendviče. Jesi, ali nikome nisam bila. I po 4 puta dnevno, tako da nećemo to sad. To nije bilo tako. Okej, okay, Anita, mogu ja da kažem, ajde, pa ćeš ti. Ajde, slušaj. Ja zaista tebe sad ne kanalim, nego hoću da pričam retrospektivu, jel tako, Ivane? Ja, hvala Ivane, naučih novu reč, Ivana Marinkovića. Tako da ja generalno, nekako mi je bilo čudno kada neko se tako posveti nekom odnosu sa Markom, sa Zolom što je bila, pa mi je bilo čudno, stvarno je se posvetila kao supruga, kao žena, kao neko ide prva, trči u prodavnicu, ne znam, ma sve, sve. E, onda se desilo, da, sposobno, devojke, onda se desi da kaže, da ustane ovdje i da kaže, ne, ja nisam se zaljubila, ja, meni se to nije sviđalo, ja. Pa kako možeš da se posvetiš nekome, a da posle kažeš da ti to nije interesovalo? Tako, naprimjer, kao što si rekla za Marka Markovića ili, na primjer, sa Zolom. Ja Paži, ne kažem... Izvini, zove na pitanje, kad si od Huga napravila papuče te? Nije, ne, ovo nije Hugo. A nije, Huga, a? Ne, ovo je polarna lisica. A, dobro. Tako da mi malo to kontradiktorno što se tiče Anite i sad onda hajde da je verujemo, hajde da je verujem, ja i stvarno verujem što se tiče Matore, ali moram da kažem da je se... I tekako bila zaljubila i u Marka i ne bi toliko plakala svaki dan, za Markom je plakala. Znači evo 15 dana, ja nisam bila tu dve nedelje, ona je svaki dan bila uplakana. Tako da malo mi to bilo čudno, ne moraš da se ljutiš Anita, isto tako sa Zolom, imala je probleme ovde. Ogromne, velike, napravila je scene, ja bila ostavim, je ljubomorna. Mogu ja da ostavim, ali meni dosta je teško. Okay. Ali ne, Slađa je sada u pravu za ovo. Jeste, ali dobro, mogu ja da kažem, da ja znam da je te, ali hoću da kažem. Ajde, šta moraš odmah da... Ne, ti ćeš replicirati. Ne, stvarno ne mislim ništa loše. Ni ja ti ćeš, gotivite. Ja znam da je tebi samo sad... Se prav... Ja znam, kad se završi ljubavni odnos, nebitno ovde ili napolju, da je neke ljude sramota što je neko bio sa nekim. Znači, logično, napravo, ja mogu da zamislim da sam bila sa tim likom. Ne mislim, tako je, bravo, kao što i ja, i tako je. Tako na greškama se uči, ali ne mislim da se razlikuješ sada. Jedino što se razlikuješ jeste da Matora stvarno ima uticaje na tebe što se tiče tvoje promene, znači tvog ponašanja. Ako ti ona kaže nemoj na cigaretu, ti nećeš otići. Znači, hoću da kažem da ona dobro, kao da te vaspitava, eto tako. Kao što to ne verujem da uradio Zola i da nije uradio Marko Marković tek. Tako da ne vidim neku razliku što se tiče odnosa ovog i tvojih par veza. Mlada si, najlepša si, misica si Zadruge Šeštek, da pohvalim jeste. Sposobna si, kreativna si i neki dan... A znam zašto je misica? Zato što ti nisi bilo tu od početka. Jao, hvala. Jao, Darko, koliko te volim. Družit ćemo se napolju, Darko. Ali luda ova svađa. Da, naravno, Anita je... imam utisak da Anita voli malo taj... Ali ko ne voli, zašto smo došli u Zadrugu? Šta, kadar? Da, naravno, pa kadar voli te kamere. Dobro, ti nešto ne voliš. Ok, ne volim, ja obožavam, to je istina. Zato su me ovde prozvali kadrušom, da znaš, Darko, ali dobro... E, ako ti je to najveća uvreda, onda i neće. Meni to nije uvreda, meni ovde... Mislim kao. Ti vrlo dobro znaš, Darko, sam ja blinda, tako da mene ne mogu ovde uvrede. Tako je. Ali imam utisak, ali imam i jedan utisak od Anite, da ona voli malo da slaže neke stvari, pa da prebaci u svoju korist također. Ima i toga. I da voli, je li tako? I da voliš to malo da... Šta? Ne, to neću spominjati. Ne, to neću spominjati. Meni to nikad... Mene to ne ugrožava. Mene Anita ne ugrožava. I onda kada ljudi ovdje dođu i kažu... Ona ima seks. Evo sad smo došli do seksa. Ne. Anitin seks mene ne ugrožava. Seks.
Anitin seks mene ne ugrožava. Hvala Bogu. Tako da što se tiče, Anita je mlada devojka i ima svoje potrebe, jel tako? Tako da što se mene tiče... Slaži, kad bi ja probala ti jedno, nastavilo bi Ja bih samo voljela da Anita i Matora ostanu do kraja zajedno, zato što Aniti je itekako potreban seksualni odnos od Matore, tako da bih ja stvarno vama Slažim preporučila se. Bar nedeljno tri puta. Može dnevno. Tako da, ne verujem da će Anita da pravi one scene koje je pravila. Pravila je scene isključivo zato što je, mislim da je čak malo i razmažena i da je fali pažnja. I mislim da je fali itekako Matorina pažnja, jer je itekako na početku imala Matorinu ako ti pažnju. Ako ti obeća sada da neće pravi sranje. Ona neće praviti, hoću to da kažem, ona neće praviti haos i ono što je radila. Da, pričali smo ja i ona. Neće praviti kaos ako ti posvetiš bar malo pažnje, a ne, pa ne, sinoć smo bili zajedno i sad više nećemo da budemo zajedno. Što da ne što mislim, se mene tiče, ajde, Matora, šta ti fali, malo pre si rekla da je to. Druženje. Tako druženje, da. Naravno, druženje. Pa što ga vezi, ajde, molim te, što moraš da se ozvaničiš? Mesec dana je prošlo, bez nje može još mesec dana. Tako da, u drugaču, ja. Pusti ti mene, Mićo, čoveče. Mićo, slušaj, ja kada god ustanem, mene ovdje pita Mićo što se ja ne j, ne, što ne, ja nemam seks. Mićo, ti sanjaš moj seks. Nisam se pirala. Ja sanjaš moj seks. Polašaš se. Mićo, sanja tvoj seks, Ana Spasovi sanja. Tako da, šta? Slađo, za koga glasaš? Zapusti me da mogu li da ostavit ću... Ostavi Matoru. Pa ostavit ću Matoru, zato što smo ja i Anita ovdje imale te neke raspravke, svađe i zato što je bacila ovaj... Zoline stvari u jezero, eto zbog toga. Nisam bacila. Eto, tako da ostavljam ovaj Matoru, šaljima Anitu. Hvala ti, Slađo, slušamo Zoricu Marković. Zorice, dobroveče i tebi. Dobroveče, Darko, dobroveče. Šta kažu za ove dve dame? Tiho. Pa, što se tiče Anite, ona je za mene stvarno najljepša devojka u kući. Po mojom mišljenju, savršena. To se izgleda tiče, stvarno prelepa devojka. Nisam odavno stavila kronu, možda i sada. Ne, cekaj da sam i kronu se stavila. Vredna je, to mi se sviđa, kreativna, da. Zna biti zla, zna biti dobra, zna biti... Sve po potrebi. Drska, da. Nije glupa, nije naivna. Kad zacrta ostvari, ima tu drskost i bezobrazluk u sebi, što je i potrebno da pliva u životu. E, se zavisi kako će nakon ove zadruge usmeriti ovu njenu lepotu. Ja bih voljela da iskoristi na najbolji mogući način. Jer zaista bi bilo šteta... Postoji model. Čekaj, još šta je. Zaista bi bilo šteta. Mi nemamo neku pretjerano ni komunikaciju ni druženje. Za razliku od početka, što nije ni bitno da se ne vraćam na to. Bilo je i lepo, bilo je i ružno. Ali u svakom slučaju... Ona je našla neki svoj put i način da bitiše u ovom realitiju. Ono što radi i što je radila, to je njen problem, njeno pravo, njen izbor. To mene apsolutno ne zanima. Ja nijednog momenta nisam komentarisala loše, niti me zanima. Ona najbolje zna kao i svi drugi šta rade. I što je najbitnije, ona to nosi i priznaje. Ona stoji iza svojih dela šta je uradila i briga je, vozi dalje. U svakom slučaju, neka nastavi tako i samo, eto, ajde, ima sina i neka malo misli o njemu. Ali opet, i to je s druge strane dobro jer je završila posao u životu, ima dete i boli je uvo. Može da radi šta god hoće. Što se tiče, što se tiče Matore, Matora i ja se jako dugo poznajemo. Boravile smo i ovdje, a znamo se i napolju. Znamo i neke zajedničke prijatelje i to je okej sve. Mator ima prave ljude i prijatelje napolju, a ovdje ne. Uvek je u prijateljstvu nagrabusila. Ne misli samo na šesticu, nego na sve prethodne zadruge. I uvek se razočara. Ja sam tu uvek posmatrala sa strane. Mislim da u nedostatku neke ljubavi ili možda ne znam čega, ona uvek okuplja ljude oko sebe, nesebično se daje. Neki to poštuju manje više, neki ne. Kad se sve završi, uglavnom sve je to sad oko tanjira, priče neke i tako dalje, ali imala si loše iskustvo, ne mislim ja ni na ove ljude sada, niti uopšte na bilo koga, ali generalno ti govorim. Kad god si imala neki problem,
U stvari imala si uvek želju ili ti napraviš taj neki domino sistem koji te posle na kraju i razočara. Da. A to radiš iz dobrih namera. Da. I ti svaki odnos idealizuješ u tim nekim situacijama. A na kraju retko to bude tako i napolju, kao što i sama znaš da se nastavi. Gledajući i peticu i četvorku gde nisam bila, a one tri sezone sam prošla s tobom sve. Jako mi se dopalo što si bila iskrena, kao što i uvek jesi kad nekog voliš iskreno, istinski, a to je kad si zaplakala zbog Sanje i to mi onako baš mi je ganulo. Ti i ja smo baš i zbog nje jednu jedinu svađu imali, ali ništa strašno, a to je ništa u odnosu na godine koliko se poznajemo. Ja volim što je naš odnos iskren, nekonstantan, ono druženje kao što se sa drugima družiš, ali je jedno poštovanje. I mislim da je to tako najbolje. Jer ja vidim šta ti radiš kao što ti vidiš šta ja radim. Ja sve znam, ti sve znaš. Ali poštujem što ćutiš i što ćutim. Tako da, najbolje tako da ostaje i moje iskustvo. Dobro, leti se napolju, za razliku od drugih zadrugara, čujemo se napolju. Da. Što se tiče, nego to je i napolju. Znaš kako je zvučalo, kod nas operacija sforti. Ne, tako je to i napolju. Znam, Matoro, što ja pričam. Tako da, nek ostane tako i mislim da će to da traje. Naravno, nemam ništa protiv Anite, ali bilo bi mi glupo da pošaljem tebe, zato što se mnogo duže poznajemo. Inače, svejedno, da je neko drugi preko puta Anite poslala bi nekoga, Anica čuvala, ali ovog puta ne mogu. Eto, zbog svega što sam i rekla, što je istina. Hvala ti, Zorice. Čuli smo Zoricu Markovića, sada slušamo Miljanu Popović, inače bivšu devojku jednog vaterpoliste, nekoliko godina mlađeg. Sada im je priznala igra za bugarsku reprezentaciju.